Ovo je šargarepa. Ovo je štap ili prut. Ovo je šargarepa na štapu. Ovo sam ja, magarac. Ovo je telefon. Ovo je štap za telefon. A šta sam ja onda? Ha, magarac. 1, 2, 3, 4. Gledajući oko sebe sve ove svetske šupke, dolazim do zaključka da to može biti dragocena životna veština. Evo, ako mislite da sam ja neki šupak, neka vam bude. Ali da ljudi kao ljudi imaju različite temeljne crte karaktera i takve osobine su ili nasleđene ili stabilne tokom nečeg života, čine samo takve ličnosti, uspostavlja takav karakter, karakter govnara. I problem se sastoji u tome što je bilo mnogo beskonačnih ljudskih ponašanja u evoluciji, jeli? Znalo se šta je i kako je uzrokovano tom nečijom ličnošću, kao i danas, što vidimo sva ova sranja koji su oko nas, koje neke ličnosti uzrokuju. I sad, da bi testirali i pronašli danas stabilne osobine ličnosti, šta je to? Neki istraživači bi morali naprave iscrpnu listu svih mogućih ljudskih ponašanja. Zatim da izmere ta ponašanja kod mnogih ljudi tokom tog, recimo, dugog vremena, kako bi utvrdili šta je to na čelu bila osnovna ličnost, a šta bruka, sramota i sveopšte sranje, jel? Koje se čini od strane ljudi i ličnosti. I sad, ajde, evo, spominjem te reči, sranje. Ima tu još puno pogrdnih reči za fekalije, anus, kloaku, čmar ili šupak. Ako se traži ta neka adekvatna reč za bulju, pa su čak i zamenili reč u ljubicu da bi kao bili fini kada to kažu. Ili ne fini prema nekoj ljubici, ne znam, neću da ulazim. Ili ono što se kaže, nije srpski ćutati Buljošević. Ali u ovom mom jednom pravcu razmišljanja sa jednom kartom moje dosade o veoma važnom ljudskom ponašanju, ograničen sam sa lepim i lošim rečima. Stoga, da bismo dobili puni uzorak unapred tog definisanog ljudskog ponašanja, ne možeš da ne ideš kroz taj rečnik. Malo kaljavo, nevaljalo, nevaspitano, što se mene tiče, ja ga koristim jer je mnogo, mnogo dobro opisno. Ali vagam još uvek, šupak ili čmar, šupak ili čmar. Kako bi ja zvao tu ličnost koji, jeli, utiče i uzrokuje dobre sve ljude? Jeste to neki, da kažeš, vrlo važan deo našeg tela. Ali opisna reč, anus, koja je čigledno univerzalna reč, ili latinska, ili šta beše, nije naša. A mi smo, moramo da pazimo našu higijenu i obavezno pazimo na šta sednemo, jer ipak je to, to su vrata, jeli, i ventil naboja. Treba poštovati to. I spisak od ko zna preko 5000 reči koje opisuju sva sranja koji rade ljudi, nije mali. I stalno se dodaju reči. Kroz sve etičke reči, šta sve to ljudi rade. Ali zašto vređati šupak ili čmar, deo našeg bića? Možemo da kažemo da postoji, izvinite, etični čmar. Ili je on samo zato što je opisno neetični. Ta politička korektnost. Kada bi mogao da biram, ja bih rađe da sam neki etični čmar, jel? Ali uzevši u obzir podeljenost ovog našeg društva, da je jedna strana naučila neizrecivu veštinu kako biti jedna ortodoksna govnarčina, dok ova druga nije. Znači, odnosno, taj strana je potpuno voljna da je niko ne voli. Baš ih zabole za bilo koga šta će da kaže za njih. Dok drugo, da kažem, ovaj deo tela je dosta važan i bitan. E sad, šta će se tu dogoditi?
Seronje se uvek isprde na drugu stranu i postignu dogovor koji njima odgovara i favorizuje. I mi ih tako zovemo. I videli smo ovakvu situaciju milion puta tokom više decenija i dolaziš u situaciju da kažeš, pa čekaj, pa Seronje vode ovaj svet. Ne da nas više tu išta iznenađuje. Parola viče, svi su oni isti. Zagubio sam se, ali činjenica, Seronje vode sveta. Ali to je zato što se u situacijama sa velikim ulogom biti šupak isplativo i korisno. I šefu je ponekad korisno da ima neku Karinu i kaže, ma on jeste Seronja, ali naš Seronja radi za nas. Ponekad je korisno da prijatelji misle da ste Seronja. Čudno im je to što mogu i dalje da vam veruju, ali... Ili recimo, ako ste ikad pokušali da raskinete sa nekima, da pritom ne povredite njihovo osjećanje. Prosto nemoguće, jel? Tako većina neseranja jednostavno ostane u lošim odnosima duže nego što bi trebalo. Ali ako bi rezimirali, što je nešto važnije, veći ulog. Što su veći ulozi, to su ljudi emotivniji, uključeni, bit će uključeni emotivnije u ishod. Što su ljudi emotivni i uključeni ishod, to će više i teže biti uznemireni, povređeni ili reći nešto što ne žele da čuju. I da kažeš na uručenje, nije loše da budeš Seronja ponekad, treba će ti. Ali ovo je nesmetana veština, bre. To je veština s koje s visine gledamo kao na društvo i kulturu, jer je neprijatna. A čini se da je to neophodni deo sveta, odnosno pod pretpostavkom da šupak ima etički kodeks. Etički kodeks šupka. E sad, kako biti etični Seronja? Volio bih recimo sebe da vidim tako. Kad pomislimo na Seronje koje ne volimo, mislimo na ljude koji su neetični. Lažu, varaju, kradu, samo da bi stigli do svog cilja. I ti ljudi su šupci. Ali oni su takođe neetični. I sad kad bi stavili to u formu nekog kviz pitanja i kažemo svi neetični ljudi su nepoverljivi, svi nepoverljivi su ljudi, svi nepoverljivi ljudi su šupci. Tačno i netačno. Svi šupci su neetični. Istina, ponuđen kao odgovor, možda sam slabo logici. Istina, jebih, svako za sebe odlučuje šta je prava istina. Što bi vam ja rekao što je istina? Niko, ovo pitanje možda i krši ta neka moja verska uverenja, ali ono što je pogrešno jeste da su svi neetični ljudi šupci. Nisu svi šupci neetični. I to bi mi bio moj neki odgovor zašto potenciram ovu priču. Postoji taka stvar kao što je etički Seronja. I rekao bi, etički šupci su nacionalno blago. Nama trebaju etički šupci, jer su oni jedina stvar koja nas štiti od neetičkih govnara. Da pod pretpostavkom da ste etični, ne znam sad kako se avanzuje u Seronju, ali neki ljudi se ili rode sa tim darom, neki ljudi su po prirodi vrlo lako nezadovoljni. Oni misle da su svi drugi ljudi loši, usrani, pa ih nije briga ako ih ljude ne vole. A za one koji su fini, naučiti kako biti Seronja je veština koja se, Boga mi, mora i vežbati. Neću kažem da ima kurs ili škola, ali na taj isti način na koji je introvert mora vežbati koristići ekstravertne veštine kada je to potrebno. Dopadljiva osoba mora da nauči da bude nadrkana malo kada je to potrebno, da ih ovi drugi ne bi pregazili. Evo nekoliko koraka, recimo, šta ja mislim, kako da postanete šupčina. Jer odlučiti šta je važnije od osjećanja ljudi. Većina ljudi dozvoljava da im život diktiraju emocije, osjećanja, i svoja i tuđa. Oni to ne shvataju jer nisu prestali da razmišljaju o tome. Ali ako dozvolite da vam život diktiraju osjećanja,
onda ćete ostati ovaj zaglavljeni u rupi ko zna do kada. I ključ za razvoj svoje volje, za uznemirajenje, neću kažem povređivanje, više su da uznemiriš druge ljudi, je razumevanje onoga što je važnije od tog njihovog povređivanja ili uznemirivanja, kako bih rekao, ne znam ja. Sad, da li biste povredili nečije osjećanja da biste spasili člana porodice koji umre? Normalno. Šta je recimo ako je frka za posao, da spasite karijeru? Dobar razlog, mora da postoji koji vas zanima. E, neetični šupci su šupci jer im stalo do sebe više do drugih. Oni su narcisoidni i vide svet samo u smislu onoga što njima koristi. Očigledno da je to loše. Jer oni su neetični jer im je uzrok loš. E sad, pronalaženje dobrog razloga iznad sopstvenih interesa jeste prvi korak ka tome da postanete vala, etički seranj. Nećeš se osjećati možda dobro po tom osnovom, pa šta fali? Dobro je ponekad da se osjećaš loše. Većina ljudi koji su previše fini misle da su fini jer im previše stalo do tuđih osjećanja. Ne, pa nikad ja to ne bih mogao reći. Ja ću se osjećati loše ako mu to kažem. Sad laže sam sebe. Oni misle da su altruistični, ali ne žele to reći jer će se kao osjećati loše. Simpatija prema drugima je ta sredstvo koje ih kao sputava. Neće povrediti tuđe osjećanja jer će se tada osjećati loše za tu osobu i ne mogu zbog toga da podnesu i da se sami osjećaju zbog toga jer je loše. I sad, ako postaneš dobar u tome što se osjećaš loše, postaćeš u redu da drugima bude loše kad je to neophodno. Upravo sam, kažem ti, razgovarao sa nekim prijateljima. Žvakao sam zbog nečeg prilično glupog, gde me on umešao u to. Osjećao sam se grozno. Osjećao se grozno što se on osjeća grozno. A takođe znam da je dobro što se opet zajednički osjećamo grozno. Jer je to bilo dobrobit za cilj. Tako da ne vidim razloga zašto to ne bih mogao da podnesem. Ali da bih mogao da ga nateram da se on osjeća grozno, prvo moram da budem sposoban da se ja sam osjećam grozno. I da mu kažem u lice onako kako mislim. I sad kad se prikloniš toj bolnoj iskrenosti, svi smo bili u toj situaciji kada kažemo, da kažemo nešto što je važno, a znamo da velika dobra šansa da ćemo nekoga da povredimo samim tim ako mu kažemo. I u nama je ta neprijatna napetost dok idemo napred, nazad, hoću, neću da mu kažem ili da mu ne kažem. Sve kad stvoriš novo pravilo za sebe, ako postoji nešto neprijatno, zašto smatraš da je važno da se kaže, pa kažeš, brate. Ne razmišljaš o tome. Samo veruješ da ćeš nešto kao dugoročno više puta biti srećniji što si to rekao. U stvari šanse su da će dugoročno drugim ljudima biti drago što ste to rekli. Sad prvi put teško, ali nekoliko puta kad budeš seranja na ovakav način, osjećaš se zastrašujuće. Ali kad dobiješ neke od tih pozitivnih, društvenih, povratnih informacija, e, onda ti je već malo nekako prijatnije sa njima i to dolazi prirodnije. Bićeš neki seronje koji ja, možda ću da budem vaš šupak, ali ono što je smešno, koji primećujem, kad počneš da usavršavaš te svoje čmarne veštine, drugi ljudi vam prilaze privatno, kada ovi svi kao odu i tako dalje, ono negde neki zabačeni hodnik u sobu i gleda ono preko ramena, da li ga neko vidi, ne vidi, kaže, u što si mu rekao, Bože moj, stvarno si tako treba da kažeš. Tako mi je drago što si to učinio. I to se dešava stalno. U stvari, šokantno je koliko su, da kažeš ti, ne šupci, oslanjaju na etičke seronje, da bi im se išli udvarati. Kao što sada radim, ja
želim da dobrim ljudima u opoziciji, finog obraza, suoče se sa drkađima i odvratnim govnarima i šupcima. Na šupke neetične mora da ideš sa etičnim šupcima. Ima ih tu par, ali ovi, kako da kažeš, koji ne žele da se delegiraju tu stavku, kažu, e, mi se ograđujemo od ovoga. Ne, mi ne možemo da kažemo ovako, onako, njegova. Ali ja kad prdim ne smrdim, ja ti kažem kako i mislim. Sada je lako žaliti se da je ovo samo jedan, još jedan dokaz o tome kako je svet, društvo sjebano i kako su najskromniji i najokrutniji u našem društvu uvek oni koji napreduju. To je nekako ona plači pičkasto cvileći, nezreo način da se na to gleda. To što ste dobri ne znači da ste dobri. I onda ako hoćeš da kažeš i ako je neko zloče, zloća, ne znači da je loša osoba. I zato verujem da je u svetu potreban neki novi način, priličan udeo seronja. A to što si seronja, vidiš, ispade da je dragocena životna veština. Ono što mislim, pod biti seronja je spremnost da te neko ne voli ili da uznemiri druge ljude. Kao što vidimo, ponekad povređivanje nečih osjećanja ili samo spremnost da povredimo nečije osjećanja, potreba, kako za nas same, tako i za sve veće i opšte društveno dobro. Ja mislim da bi svet bio bolje mesto da je više od nas moglo i želelo da okrene prekidač za kretene.